paketom pred Bajram. Ja. Ima naš ovdje snimatelj rad, mogu ovak pred Bajram malo pročitam prvi, tako da znam. Ima unutra namirnica, pa ćeš ti vidjeti. Ja. Da te uručim. Ajde samo gospođo, vi se okrenite prema meni da vas mogu uslikati. Ako nije problem. Ma nije, brat, šta će biti problem? Je li to vaš? Aha. Nek dođe i... Uskao se drži, to ima veze. Uskao se jedno. Ajde, Allah maj. Allah maj. Nađu! Gdje si? Ajde vamo malo. Ne mogu odo dalje. Aha. Imam dalje. Salam alejkum. Šta ima? Aha, pa došao sam da ti namirnice ti dovuku malo da uručim pa. Ima 5-6 dana, neće niko da ne dovede. Pa hoš da dođeš kod mene, ja? Pa nisu prolazili. Ajde, hvala. Bitna je namjera. Nije meni bitna namjera, meni je bitno da se slažemo. Ja. Da imamo. Ajde, sad ću ja iznijeti, donio sam malo namirnice, ovaj će naš Aca da malo tu snimi i tako da imamo to. Tebe ne moramo zaboraviti, ne smijem. Gdje ti ovo se tu? Nije u lusu, to ću vam unijeti to tam tebi. Mali s curama sam 2 stolice nabavila svojima unučnicima i curama tvojima, to je nešto. Ajde, hvala. Gdje ćeš da ti nesim ovo? Neš ti noć ovdje. Stav samo tamo kraj nje da uslikam. Stav tu. Ajde ti vam sam da on uska jednom pa ću ja to unijeti tebe unutra. Stanite ovdje kod vrata. Samo ovdje, nije problem pored. Tu. Eto. Eto. Evo još jedno. Eto. Šta ima još se? Ništa, evo radimo pred Bajram, malo ovo uvijek nešto. Obaveza. Ja što ovdje, pa ti sve polako. Ne ovdje, ne mogu. Te ne uvozim tu obući. Ovo nije. Sad ja spremila ovu kubinu. Gdje će to? Evo ovdje. Ništa ti reci par riječi, šta? No ništa, evo ja se zahvaljujem se
svoje ime i svoje porodice, da vam je djelo, hvala puno i što treba i koliko šta ću bilo da kažem, nego to je To je to, ništa ne treba neko napravi jednu fotografiju i to je to. Ništa, Jaran, vidim. Ajde, Allah, moraš tamo. Ma moram, hođem mogu. Evo, ti će tjerat, ne znaš? Pa dobro. Malo teško i malo odrednice. Mislim, bilo neki dan. Možda se petko smo nekako. Pa zgaram. Ja vidim neka nema, šta je. Jeste umrali? Mi smo tako nekako. Ne znam, nije tačno koliko je bilo sada. Ja sam do 2 sata vašla god. Moram da se godinu i mislim što dobro čekam sad. Ja razumem da nije slučajno koliko je Ja sam ništa mi nije. Gdje će se nahoditi? Gori, sam na hodniku. Iđe sve na drva. Da, dobro. Dobro, bit će nam lako. Niste, hajde, Allah. Ne treba, hvala. Imamo baba koji isto. Što s čuke sam nabavio? Ovo je došao samo od sam. Dobro. A ništa, donio sam ti onaj paket jedan pa da izbacim.